Filip i Sara nam dolaze. Filip iz Đevđelije, Sara iz Aranđelovca. Filip Angov, 22 godine, u timu kod Marije Šerifović. Došao je momak sam ovde. Pokušao da pronađe svoju sreću za četvrti krug. Potraži me, Lexington, prva pesma. Nije ti vjerno sukerima, lako bi svako zamjerila, ali ja sam tu da razumijem te. Nemaš ti srce u grudima, kad si me nevino gubila, ali čak i to ja razumijem. Jer nije ovo s nama laž, ma možeš da se otimaš, ali u tužan zagrljaju hladno je. Potraži me, kad sloboda ti dosadi, kada grijeh ti se osladi, nemoj sati, samo se meni vrati. Biću tu, da me izdaš, biću tu, sve da priznaš, biću tu, kada sreća ti kaže ne, da zagrli te. Kad sloboda ti dosadi, kada greh ti se osladi, nemoj stati, samo se meni vrati. Biću tu, kad me izdaš, biću tu, sve da priznaš, biću tu, kada sreća ti kaže ne, da zagrlim te. Hvala. Bio je to Filip Angov, a sada dolazimo na poziciju broj 2, Sara Simeunović, devojka koja dolazi iz Aranđelovca, ti si joj? Dečko. A ovo? Sin. Kako se zoveš? Aki. Aki. I tu je i mama Sarina, tako? Tako je. Tijena Bogićević, prva pesma. Da i noć nama desilo se sve, i padale su maske tako brzo kao nikad pere. Privlačila se tela, pogledi ispijali do dna. Sa mnom ti si bio ti, a ja sam bila ja. Al' ne može na silu ništa, ja još uvek učim to. Jer prokleto me vučeš, ja uvek s tobom ponovo. I danju kažem neću, noću ipak prevari me sad. Da ovo s tobom ljubav je, baš zato što je stalno rat. Ako ne ide nam da smo par, ako ne ide nam da smo tar, dobro, čuli smo Saru, jedan glas za sada je dobila od Viki Miljković. Ponovo Filip Angov dolazi 100%. Mislim 100% je Filip, a i pesma je 100%. Mislim Amadeus Band, da. Do juče ti si znala samo za mene, a danas misli sanjim ti je najbolje.
Sela si samo pro mene, pa makar bile i na gore. Sada od ruke ti ništa ne ide. Zbog postuka si s njim ti misliš na mene. Zbog postuka me vidiš uvek zaplačeš. Ma ti si s njim samo iz čiste osade. Voliš me, to mrziš najviše. Sto posto kad si s njim ti misliš na mene. Sto posto kad me vidiš uvek zaplačeš. Ma ti si s njim samo iz čiste osade. Sto posto voliš me, to mrziš najviše. Dobro, dva glasa Viki Miljković za oba kandidata. Ponovo sada Simeunović. Da li znaš da te ne volim, druga pesma grupe Magazin, radila Sara sa Miligramom. Da vidimo šta je spremila. Srca priznaje kao da te izdaje. Cijeli dan mi proleti da te se i ne sjetim. Na prste ja izbrojim sve to što od nas ostalo je. Dugo nisam stopala, grijala na tvojima. I već dugo tebi sam okrenuta leđima. Još dosta glasova igri. Sad, da li kad dva nasmijana na slikama. Da li znaš da te ne volim? Čuješ li tebi govorim? Troši se sve. Troši se sve, žao mi je, a tako je, žao mi je, ali tako je. Sve na svijetu menja se, na bolje i na gore. Neke vatre dogore, što ljubiš me, u krivi čas. Prošli put imala šest glasa. Da. Sada dva glasa, jedan glas. Hvala izvođačima. Da vidimo, tri, tri. Malo vremena, jer nam vreme tri, sada tri, jako treba. Tri, tri. Tri, tri, dobro. Mislim, kad kažem dobro, mislim niko neće ovoga trenutka napustiti takmičenje, ali pevo je Filip Angov, Đevđelija, Makedonija, Marin predstavnik, momak pod rednim brojem 1 i upravo devojko koja je završila pesmu, Sara Simunović, Aranđelovac, Milijeva predstavnica. Zašto je sad ovo sve baš ovako, reći ćete nam. Auf. Baš. Auf. Preznojila sam se. Da. Majke mi. Evo mogu ja prva. U prethodnoj emisiji koju smo snimali, baš je bila jedna moja kandidatkinja tu. Isto je tako bio pad neke energije. Znači, desio se pad energije, mislim, i ta, to 3-3, to je na klimavim nogama. Ne znam zašto. Videlo se da ste se trudili i kandidat broj 1 i kandidatkinja broj 2. U vama je postojalo želje, ali nikako da to izađe. Znači, prosto energetski je bilo kad će se završi. Eto, to je neki moj opšti utisak. Dobro, hvala. Jel mogu ja, Sale? Aj, pričaj.
kada bih uporedio govor tela kandidata 1 i kandidata broj 2 i onoga šta je izlazilo iz grla kad je u pitanju kandidat 1 i kandidat broj 2, to je potpuno suprotna priča. Tako je. Tvoj govor tela mi je bio za njegovo pevanje, a tvoj govor tela mi je bio za njeno pevanje, jer je ona u ovom lošem duelu bolje pevala, tačnija intonativno bila. Ti si imao razdraganost fizičku na steđu, ali si imao previše falševa, zato ja glas tebi nisam dao. A ti, skapiravši da se ovde nešto ne dešava kako treba, još te i trema ubila, potpuno si se povukla umesto da napadaš. Ti si sve ove tonove što moja kandidatkinja u refrenu nije gađala, u istoj pesmi gađala, ali nisi imala krvi za razliku od... Mislim, potpuno mi je bio ono dismist i bukvalno ste me stavili u rebus. Svaka čast za outfit i... Mislim da je ovo realno stanje, mislim da vam treba dati šansu, možda ćete da živnete u baražu. Znate šta, da vam kažem jednu stvar. Ja kao sudija imam prava na svoje mišljenje i da napravim presedan. Ja mislim da niste u pravu i ja oba kandidata puštam u sledeći krug, da idu direktno. Molim vas. Šta pričam, bro? Sa tri glasa u baraž. Nema baraža, ovo idu direktno. Završena priča. Dobro, ako ti kažeš tako, nek ti bude. Tako je i nikako drugačije. Ako ti kažeš, okej. Smanjite grejanje. A što? Jel da se veselite ili imamo još nešto? Čeka, zašto? Šta, ne razum. Zašto? Zašto? Da. April. Zaboravili ste da je danas 1. april. Da. Ja. Znači, gledalci, to mi su zaboravili da ova emisija ide na 1. april, prema tome. Mislim, mogu ja samo? Bože. Hvala. Ovo što je rekao Đorđe, ja bi to suprotno. Znači, nije tačno da si imao više falševa od kandidatkinje broj 2. Upravo je to razlog što sam ti ja dala glas. I mislim da je ovo apsolutno realno stanje za ono što ste oboje večeras nama ovde predstavili. Kandidatkinja broj 2, nekako taj tanani glas, pa još i falševa, pa izgledaš lepo, slatka si, simpatična si, ali nije to dovoljno, dušo, molim te, obzirom da je direktor dozvolio da idete oboj u baraž, hajde malo potrudi se, iskopaj iz sebe tu snagu da malo poradiš na onome što nam nisi večeras dala, a to je uverljivost i čisto pevanje. Pa ja ne znam da li uopšte da sad komentari, nema tu šta više. Nema šta, hajde. Kandidat broj 1. Pa imam ja da kažem. Nemoj, moj. Filipe, prošli krug si bio mnogo bolje. Možda ti danas nije dan, možda ti je vruće, možda smo svi prokuvali, ali možeš ti to mnogo bolje. I pazi šta ćeš u baražu. Ali ima 3 glasa. Saro, probudi se u baražu i to znaš kako. Na dugme. Da, na dugme, da eksplodiraš. Inače, ovako ne ide. Ali Bosanac je jednu stvar u pravu, a to je da mnogi kandidati s 3 glasa prođu u baražu, jer nekako u baražu pevaju daleko bolje nego nekako. Podignu se, tako je, podignu se. Pazajte bre ljudi, gruvajte. Ništa, ako vam je bilo toplo, sad vam je bilo verovatno vrelo nakon ove šale, pa vam je sad opet malo toplo, kako ćete se u nastavku osjećati, ne znam, ali potrudite se, zaista nemate što da izgubite. I to je to. Hajde, slobodno, povucite se, imat ćete dovoljno vremena do baraža, da se još malo pripremite, saberete kako god, a mi nastavljamo dalje.